poštovani kolege, dobar dan. Nakon sastanka predstavnika Srpske liste sa predsjednikom Republike Srbije, obratit će se direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju Marko Đurić, predsjednik Srpske liste Goran Rakić i zamjenik predsjednika vlade privremenih institucija samouprave u Prištini Dalibor Jeftić. Gospodine Đuriću, izvolite. Dragi građani Srbije, dame i gospodo novinari, juče su albanski separatisti u Prištini uz očiglednu i nedvosmislenu podršku pojedinih međunarodnih zapadnih krugova koji pružaju podršku jednostrano proglašenoj nezavisnosti Kosova, na brutalan i nasilan način napali naš narod na severu Kosova i Metohije sa potpuno jasnim ciljem da nasiljem, da terorom, da zastrašivanjem, da do zuba naoružanom falangom oružane sile zauzmu i okupiraju sever Kosova i Metohije. I želim da kažem da sam ponosan na građane Kosovske Mitrovice koji su se goloruki svojim rukama i na miran gandijevski način suprotstavili ovom nasilju i teroru i nisu odustali od borbe za svoje kućne pragove i od borbe za svoje domove. Naravno, veoma je važno da naša i međunarodna javnost bude upoznata sa time šta se dešavalo. Mi smo jučerašnji sastanak okruglog stola na kome je trebalo da se razgovara kako da prevaziđemo probleme koji postoje između Srba i Albanaca, kako da na miran i demokratski način dođemo do kompromisa, zakazali. O njemu smo u skladu sa svim postignutim sporazumima uredno i na vreme obavestili i međunarodne misije i predstavnike privremenih samouprava u Prištini. Prema tome, notorna je laž da nisu blagovremeno i u skladu sa sporazumima o toj aktivnosti bili obavešteni, jer smo mi više od 70 sati pre održavanja tog skupa poslali najavu. I više puta je ponovili u toku vikenda. Ovo vam govorim samo zato da biste znali kolike su razmere laži onih koji se nisu libili. A onda kada su videli da smo mi u Severnoj Kosovskoj Mitrovici na slobodan i otvoren način počeli da razgovaramo o budućnosti, onda su na ljude koji su demokratski izabrani predstavnici Srba i na goloruk narod poslali stotine do zuba naoružanih, i ja nemam drugih reči, to za mene nisu policajci, to je razularena teroristička banda, te ljude su do zuba naoružane poslali da tuku goloruke i nenaoružane ljude koji su hteli da razgovaraju o budućnosti. I to je sramota i onih koji su to učinili, i onih koji su ćutali, i onih koji su se prećutno sa time saglasili. U momentu kada su počeli da kundacima biju poslanike, da biju obične građane, žene, da ih šutiraju, da bacaju šok bombe, u momentu kada su hteli da srpske predstavnike, vodajući mene kao psa, vukući me za kravatu po zemlji, ponize, misleći da tako mogu da ponize Srbiju i srpski narod. Nakon toga mene lično su stavili u jedan od tih transportera. Proveo sam naredni period tako što su me udarali. Nije to, ja sam dobro, moram i to da kažem, nisam loš. Dobio sam nekoliko udaraca i ne osjećam ovaj deo još uvek, ali sam dobro i želim da to javno zna i da se zahvalim svima koji su brinuli. Pokušavali su da me ponize, usput su mi sve vreme, osim udaraca i
toga što su mi spuštali i nabijali glavu na koleno i pravili selfije sa mnom i pokušavali da mi time, da me zastraše time što su mi držali nabijenu pušku kalašnjikovu u stomak sve vreme. Jedan od njih je izvukao i nož i pretio mi nožem. Ali ono što sam hteo da vam kažem je da su pevali na tom putu do Prištine i pevali su ono šta ja znam, Allahu Ekber i još neke druge pesme. Onda su me izveli iz tog transportera, vodili su me kroz glavne ulice Prištine, stavili su me u podrum i hoću samo da vam kažem da nije bilo jednog poziva iz Beograda, da je potpuno jasno da bi se i nasilje u Mitrovici prema Srbima i teror prema Srbima nastavio i naravno da bih i ja ostao u Prištini, ali se to, hvala Bogu, zahvaljujući tome završilo. I ponosan sam zaista na naše Srbe, na naše hrabre muškarce i žene koji nisu poklekli i koji neće pokleći, neće pokleknuti. Srbi sa Kosova i Metohije i Srbija će nastaviti da se bore za ono što je njihovo istorijsko pravo. Hoću da kažem i, pošto sam čuo šta ovde pričaju razni prevaranti, da sam lično bio u petak sa predsednikom Vučićem na tom sastanku i na tim razgovorima u Briselu i tamo je to ponašanje bilo i bahato i bezobrazno i puno pretnji. Kada smo izneli tamo neki predlog, odnosno razgovarali o nekom predlogu, mi smo sve uredno saslušali. Onda su oni izneli nešto što je za mene lično zvučalo sasvim besmisleno i ja sam se blago nasmešio. Na to su od ljudi koji su sedeli za stolom sa albanske strane, a znamo koji su to ljudi, došle bukvalno pretnje i siktanje. I predsednik Vučić je bio taj koji nije dozvolio da se na taj način razgovara sa delegacijom Srbije, koji je na vrlo brutalan način sasekao takav način obraćanja. Ali već tada je bilo jasno u kom pravcu stvari idu i da je zapravo jedina želja da se obesmisli dijalog i da se potkopa šansa za postizanje kompromisa. I moguće je da će i danas u toku dana ovde doći neki visoki predstavnici Evropske unije, o tome će vas detaljnije obavestiti i predsednik Vučić, a ja bih sada zamolio predstavnike Srpske liste da nam se obrate i da građanima Srbije pošalju svoju poruku. Goran Rakić, predsednik Srpske liste. Dragi građani Republike Srbije, svedoci smo da posle jučerašnjeg ne brutalnog, već terorističkog napada na goloruki srpski narod u Kosovskoj Mitrovici i na predstavnike vlade Republike Srbije, mi kao legitimni predstavnici srpskog naroda na Kosovu i Metohiji ne možemo biti nemi i nećemo više biti ikebana. Ono što se juče desilo je zaista ne za svaku osudu, ne znam koju reč bi upotrebio, kada su preko stotinu naoružanih do zuba KPS ROSU policajaca krenuli na čoveka golorukog i to je bio njihov povod. Ako povod su naveli da nisu poslali zahtev za posetu naše teritorije, teritorije Republike Srbije. I kao što sam i juče rekao, prošli put je povod za upad ROSU policije na sever bio šareni voz. Povod zašto su juče upali na sever možda je bila Markova bela košulja ili jednobojno odelo. Sad im se ni ta jednobojna boja
ne sviđa i nije im po volji. Ono što želim da kažem, da će Srpska lista izaći iz vlade privremenih institucija i neće imati podršku Srpske liste. Mi znamo da će se oni ujediniti, jer kada su njihovi viši interesi, a naročito kada su upereni protiv Srba i srpskog naroda, oni se vrlo lako ujedine, ali ujedinit ćemo se i mi. I neće nas uplašiti, ostajemo dole sa svojim porodicama, branit ćemo naše domove i nikakva ROSU policija, ni međunarodna zajednica, ni Eulex policija, jer su juče bili Eulex policajci zajedno sa njima, neće nas uplašiti i neće nas otarati sa tih prostora. Ono je juče bio jedan probni balon kako da te specijalne jedinice osvoje sever. Mi smo toga svesni i sa ovom novonastalom situacijom smo upoznali predsjednika Republike Srbije Aleksandra Vučića. Ono što nas veoma raduje, to je da je predsjednik Aleksandar Vučić doslovce rekao: nećemo dozvoliti nikakvu oluju i nećemo dozvoliti novi bljesak. I to nas posebno raduje. I poručujem svim Srbima, braću i sestre sa Kosova i Metohije, imamo podršku vlade Republike Srbije i niko neće moći nasilno više da uđe na sever. Imamo poruku i za one koji žive i južno od Ibra. Neće više biti podeljen na sever i na jug, kao što to nije bilo u zadnje vreme, kao nekada kada su ovu zemlju vodili neki drugi političari sa mnogo manje razumevanja za srpski narod na Kosovu i Metohiji. Sutra ćemo u Kosovskoj Mitrovici održati sednicu skupština svih 10 opština sa većinski srpskim stanovništvom na Kosovu i Metohiji. Sutra ćemo izneti predlog da na petogodišnjicu, to jest 5 godina od kad je potpisan Briselski sporazum, od kad je zajednica srpskih opština morala biti od strane i privremenih institucija u Prištini i međunarodne zajednice već završena, mi ćemo, znači, na 5 godina, to jest 20. aprila, formirati zajednicu srpskih opština. I o tome smo obavestili predsjednika Aleksandra Vučića i on je rekao da će podržati svaku našu odluku, kao što je i to do sada uvek činio. Mi smo uvek od početka govorili da ćemo se uvek konsultovati sa našom vladom, sa našom državom, sa direktorom Markom Đurićem, sa predsjednikom Aleksandrom Vučićem, i on je, kao i uvek do sada, rekao da će podržati sve ono što budemo mi, svaku onu odluku koju budemo mi doneli. Iskoristio bih priliku i da pozovem sve Srbe koje Albanci pozivaju da budu deo nekakve vojske Kosova. Nemojte to da radite. Nemojte da mi budemo jedan drugome vuk. Nemojte da vi budete vukovi našoj deci, srpskoj deci. Naći ćemo načina, ukoliko vaše materijalno stanje nije, a znamo da nije, na zavidnom nivou, naći ćemo načina i rešit ćemo i taj problem. Ali vas molim i tražim od vas, i tražimo od vas svi mi, nemojte ići u tu vojsku. Nemojte, jer ćemo sutra doći u situaciju da udari brat na brata. A tako je nešto na u ovom trenutku najmanje treba. Hvala. Dalibor Jeftić, član predsjedništva Srpske liste. Poštovane dame i gospodo, najpre, dozvolite mi da kažem da je odluka oko istupanja iz vlade Kosova donešena jednoglasno, jedinstveno. I tu smo odluku danas saopštili predsjedniku
Srbije, gospodinu Vučiću, i on je tu našu odluku razumeo i podržao. Ono što želim da istaknem i zbog čega je takva odluka donešena, ne samo zbog onog što je juče bila poslednja kap u čaši koja se već prelivala, ono što ste sigurno mogli svi da vidite, a ja mislim da i kada neko ide da hapsi najgore kriminalce, narkodilere ili ubice, ne radi to na način na koji je to urađeno juče, kada su upali u salu koji su bili legitimni politički predstavnici Srba, koji su se okupili da razgovaraju o tome kako ćemo u budućnosti rešavati naše odnose sa komšijama Albancima. Iako su imali već nameru da po nekakvom nalogu hapse gospodina Đurića, to su trebali da učine mirnije, dostojanstveno, a ne na način na koji su to radili i ne ponižavajući sve nas. Ali ja ću da kažem, nisu oni nas ponizili, ponizili su sebe. Ponizili su sebe, ali su pokazali svoje prave namere. Dali smo sve od sebe da naše raseljene vratimo na svoje ognjišta. Od deklarativne podrške ništa drugo nismo dobili. Hapsili su Bogdana Mitrovića, 5 meseci ga držali u zatvoru, samo sa jednim ciljem, da pošalju poruku da svi oni koji razmišljaju da se vrate, dobro razmisle da li to treba da učine. Hapsili su Zajića, direktora banke, koja je valjda nešto kriv, možda neko mi nije dao kredit u ono vreme, pa je sada optužen za nekakav ratni zločin. To je nedopustivo. Koliko god smo radili i trudili se da izgradimo to poverenje, da zajednički rešavamo probleme, nailazili smo na ovakve i slične slučajeve. Gospodin Đurić ima našu punu podršku. I ja sam bio u prilici da razgovaram sa svojim kolegama Albancima u vladi i postavio jednostavno pitanje. Kakav je to scenario napravljen u sve ono ružno što se dešavalo u samom Mitrovačkom dvoru, pa su gospodina Đurića vodili ulicama Prištine, a ta zgrada policijske stanice inače ima ulaz sa zadnje strane i mogli su to, dakle, daleko drugačije da urade. Jasne su bile namere, ali mislim da su sebi napravili najveću štetu. I to sam nedvosmisleno rekao upravo u razgovoru sa svojim kolegama u vladi. Odgovornost mora da postoji za prekomernu upotrebu sile, za sve ono što se juče dešavalo. I to i danas kažemo, a da ne bude kao što su neke moje kolege govorile, eto, Dalibor ide u Beograd, pa to izjavljuje za beogradske medije, ja ću ovo isto reći i u Prištini, na svakom drugom mestu, i kao što sam već rekao, tražiti odgovornost za ono što se juče dešavalo. Dakle, čuli ste našu odluku, ona je jednoglasna, niko više od nas nije bio spremniji ispružio ruku da probleme rešavamo. Imamo poruku za naše sunarodnike i u Metohiji, i u Kosovskom Pomoravlju, i u centralnom Kosovu, na severu Kosova, svuda tamo gde žive, da nas je ovo samo više ujedinilo i ojačalo, da ćemo to jedinstvo pokazivati i iskazivati u narednim danima, da ne dozvolimo onima kojima je namera i cilj bila da nas i ponize i na proteraju, da na neki drugi način vrše pogrom, da to taj cilj i ostvare. Borit ćemo se i nastavit ćemo da se borimo na demokratski način, kao što ste videli juče, goloruki, ali naša borba ima za cilj mir. I to je naš jedini interes. Pored tog mira, da nas na Kosovu i Metohiji u budućnosti bude
kao narod više. Hvala vam. Hvala, izvolite ukoliko imate pitanja. RTS. Gospodine Đuriću, rekli ste da je jedan poziv iz Beograda promenio situaciju, odnosno vašu situaciju na Kosovu, pa ko je zvao koga i kako se to promenilo. I zanima me, kažete, tražit ćete odgovornost za ovo što se juče desilo, ne samo vama, nego i 32 ljudi još povređeno. Koliko će odluka da Srpska lista izađe iz vlade, da oteža na neki način prava, odnosno moć Srba, odnosno njihovih političkih predstavnika na Kosovu i Metohiji? Hvala. O detaljima tog poziva ja ne mogu da govorim, ali želim da vam kažem i ovde da su srpski predstavnici sa Kosova i Metohije danas, a i svi sagovornici, dobili jasnu poruku predsednika Republike Srbije, Aleksandra Vučića, da na Kosovu i Metohiji neće niko i nikada moći da ponovi ni novi Bljesak, ni novu Oluju. I to se odnosi i na Srbe sa severa Kosova i Metohije i na Srbe u enklavama na jugu Kosova i Metohije. Dakle, mi nećemo dozvoliti, mi ovime nismo pokolebani. I to treba da znate, i to javnost treba da zna. I mi ćemo našu borbu da nastavimo. I više nego ikada ćemo intenzivno biti sa našim narodom, više nego ikada ćemo raditi na tome da ojačamo naše strukture na Kosovu i Metohiji. A oni koji su ovo uradili, najviše bi voleli da vide Srbe koji su dekor i folklor u nekakvim njihovim lažnim vladama, koji ne mogu i nisu u poziciji da reše ni jedan problem i ni jednu stvar od značaja za Srbe na Kosovu i Metohiji. Oni bi najviše mogli da imaju Srbe po imenu i prezimenu, koje bi mogli da slikaju, sa kojima bi mogli da paradiraju po zapadnim prestonicama i raznim drugim koji ih podržavaju i pridobijaju javno mnjenje za svoju lažnu nezavisnu državu. E to Srbi na Kosovu i Metohiji ne žele i Srbi na Kosovu i Metohiji su ovde danas na ovom sastanku poslali jasnu poruku da to što njihovi problemi nisu uvaženi, to što je ignorisana i zajednica srpskih opština, što je poslata poruka da to nije važno, to što je poslata poruka da se mimo volje Srba formira takozvana vojska Kosova. Ja želim ovim putem da pozovem u ime vlade, u ime državnih institucija Srbije, još jednom, svakog Srbina, svakog onoga kome je država Srbija u srcu, bez obzira koje nacionalnosti i veroispovesti, na Kosovu i Metohiji, da ne stupa u redove te takozvane vojske. To ne može doneti ništa dobro ni Albancima, ni Srbima. A to svakako jeste vojska koja ima za cilj sukobe sa Srbijom i gaženje i terorisanje Srba na Kosovu i Metohiji. Zato ne stupajte u redove te takozvane vojske. Izvolite. Anmarija Čučić, televizija. Zahvaljujem na pitanju. Što se tiče naše odluke, kao što je već i predsednik Srpske liste, gospodin Rakić, rekao, dakle, mi u Skupštini Kosova nećemo podržavati više odluke koje su inicijative vlade. Šta će dalje biti i da li će to pokrenuti, pošto sam video sinoć nekakvu inicijativu o nekakvoj vladi nacionalnog jedinstva, pa neka se ujedinjuju. Ali, ponavljam još jedan put, želimo na demokratski način da se borimo za ono što nam pripada.
a kada kažem ono što nam pripada, to je pre svega sloboda. Pa ja ne bih želeo da pocenim i ne bih pocenjivao rad i trud naših organa i službi bezbednosti i verujte mi da mi kao država vrlo dobro znamo šta se dešava i kako se dešava na Kosovu i Metohiji i među Albancima, i među Srbima, i među svima ostalim. A naš posao je da idemo da razgovaramo sa ljudima. I mene je vlada Srbije imenovala da budem glavni pregovarač i da zajedno sa mojim kolegama razgovaramo o budućnosti Kosova i Metohije. I mi smo išli da to uradimo na jedan miran i demokratski način, ne dajući bilo kome povoda da napravi tako nešto. Najavu smo poslali više od 70 sati ranije, na koju su oni u obavezi bili da odgovore ne pozitivno, nego da ne prave nikakav problem. To je bilo nešto što je bila njihova obaveza. I gospodin Selaković i ja smo tamo bili u skladu sa svim normama koje u vezi sa time postoje. I gospodin Selaković i ja smo otišli zato da bismo tamo razgovarali sa demokratski izabranim predstavnicima Srba o budućnosti Kosova i Metohije u okviru dijaloga koji je predsednik pokrenuo. Ja smatram da je moja dužnost da budem sa Srbima sa Kosova i Metohije, čak i kada me ljudi iz bezbednostnih struktura, kada mi govore o tome kakvi su rizici, ja ne smatram da je to nešto o čemu treba preterano da govorim. To je nešto što je moja odluka i moja odgovornost. Jer ako može naš narod na Kosovu i Metohiji da živi, da mala deca idu u škole, u preko 200 naših škola, ko sam ja da postavim pitanje kako ću proći kada idem u ime države tamo. I evo sada vam kažem, uvek ću ići. Uvek ću ići. Dogod mogu da hodam i ako ne bude mogao, uvek ću ići. I bit ću tamo. I bit ćemo svi tamo. I ne radi se ovde ni o meni, ni o svim ljudima koji su juče prebijeni. Ovde se radi o tome da neko pokušava i da su pokušali da slomiju naš duh, da zaustave našu borbu, da nas nateraju da odustanemo od onoga što je naše istorijsko, prirodno, životno, kako god hoćete pravo, i mi od toga nikada nećemo odustati. Nastavit ćemo našu borbu. Tanjug, izvolite. Dobar dan, Dragan Krsnik, agencija Tanjug. Zanima me da li vas je neko kontaktirao iz međunarodne zajednice da vas pita šta se dogodilo, kako se osjećate, ako jeste, ko i šta ste mu odgovorili? Ko da me kontaktira? Oko čega da me kontaktiraju? Puna ih je Kosovska Mitrovica bila juče. Da vam ne kažem koliko stranih obaveštenih službi deluje u Kosovskoj Mitrovici. Koliko vojnika ove i one države, koliko pripadnika ove ili one međunarodne misije. Svi su odlično znali i šta se dešava i šta planiraju da urade. I mislite da ih je bilo briga? Da ih je bilo briga, ne bi dozvolili da se ono desi. Ne, naprotiv, ja sam vam i na početku ove konferencije danas rekao, potpuno sam siguran da se ono što se juče desilo, dogodilo uz eksplicitnu saglasnost pojedinih krugova u međunarodnoj zajednici. I mislim da naša javnost uopšte ne treba da ima dilemu oko toga. Neko je želeo da obesmisli dijalog, neko želeo da otkopa, da potkopa svaku mogućnost pronalaženja kompromisnog rešenja, zato što se kompromisa plaše, zato što se prava i pravde plaše, zato što se istine plaše, zato što im nije sve jedno kada im izvučete i vojno-tehnički sporazum iz Kumanova, i rezoluciju 1244, i sporazume na koje 5 čekamo vezano za uspostavljanje zajednice srpskih opština, i verujte mi da im nije sve jedno ni danas, zato što znaju da srpski narod neće odustati. Jer neki od njih možda i razumeju šta je za Srbe Kosovo i Metohija. A neki koji ne razumeju, naučit će.
Ja nisam danas imao previše prilike da sa bilo kime od stranaca razgovaram. Rekao sam da očekujemo da će u toku popodneva ovde vrlo moguće doći i neko od veoma visokih zvaničnika Evropske unije. U svakom slučaju, sve što se mene lično tiče, oni su sve što su imali da kažu, rekli onim što su delimično dozvolili, a delimično doprineli da se juče dogodi. Hvala im na tome, sve sam shvatio i razumeo. Izvolite, Bojana. Idrosferi, ABC News iz Tirane, televizija. Da li ćete nastaviti pregovore ukoliko imate pozitivne razgovore sa predstavnicima iz Evropske unije i da li očekujete problema ukoliko se sutra proglasi zajednica srpskih opština samim tim da se to tako dogodilo juče? Mi ćemo nastaviti da podržavamo srpske predstavnike na Kosovu i Metohiji. I njihova odluka koju ste danas mogli da čujete o početku formiranja zajednice srpskih opština motivisana je dubokim i ozbiljnim razlozima i dubokom potrebom srpskog naroda da ostvari kolektivna politička prava, da ostvari organizaciju, da sam odlučuje o svojim poslovima bez kundaka, bez dugih cevi, bez tiranije. I naravno da imaju našu podršku za to. A što se razgovora tiče, šta da vam kažem? Mislim da su i međunarodni predstavnici koji su ovo dozvolili, možda i ohrabrili, a svakako i Priština, juče pokazali šta misle o tim razgovorima. Bloomberg. Rekli ste da ćete sledećeg meseca, ako se ne vrem, 20. aprila, osnovati sami zajednicu srpskih opština. Kako će to izgledati? To znači odustajanje od dijaloga u Briselu i sporazumnog, i ako će samo biti formirano? Koje su implikacije toga? Dijalog u Briselu baš i garantuje. Brisel je garant formiranja zajednica srpskih opština. Vrlo često smo mogli čuti od predstavnika visokih političara iz Prištine koji kažu da će nevladina srpskih opština biti u rangu neke nevladine organizacije. E pa ja im s ovog mesta poručujem, za nevladinu organizaciju ne treba vam nikakva dozvola niti Prištine, niti međunarodne zajednice. Formirat ćemo zajednicu srpskih opština u skladu sa briselskim dogovorom. Dakle, nećemo prekršiti nikakav sporazum i nećemo prekršiti nijedno međunarodno pravo. Oni su zaboravili, Priština je zaboravila da su ratifikovali taj sporazum u Skupštini Kosova i sada su navodno izmislili da je Ustavni sud nadležan da zadnju reč. Briselski sporazum je međunarodni sporazum i on je iznad svih zakona, tako da zajednicu srpskih opština formirat ćemo na petogodišnjicu od datuma kada je trebala biti osnovana po sporazumu koji su ratifikovali i Priština i Beograd i pod posredstvom međunarodne zajednice. Izvolite. Milo Nešić, Radio Slobodna Evropa. Da li takvu odluku tumačite kao jednostran potez koji bi se mogao kositi sa procesom normalizacije odnosa sa Prištinom, a samim tim i sa procesom evrointegracije Srbije? Pitanje za gospodina Đurića i za gospodina Rakića. Hvala. Pa, ako sam dobro razumeo vaše pitanje, ja samo mogu da kažem da potpuno razumem odluku predstavnika Srpske liste da istupe iz prištinske vlade. Nisu im pre svega uvažili opravdani, osnovani, legitimni zahtev za zajednicom srpskih opština, nešto što je njihova obaveza 5 godina. 84 amandmana na različite zakone koji se tiču položaja i prava Srba su im odbili, jednostavno su prešli preko njih kao da ne postoje. Uhapsili su Bogdana Mitrovića, 5 meseci ga držali u zatvoru, ni za šta.
ubistvo Olivera Ivanovića. Srpski predstavnici su tražili da organi Republike Srbije budu uključeni u tu istragu. I to je ignorisano. I nema rezultata te istrage. Nijedna od ozbiljnih stvari zbog kojih su srpski predstavnici ušli u tu vladu nije ispunjena. Ja danas razumem njihovo ogorčenje i razumem njihovu odluku, jer oni nisu folklor i nisu zato poslati tamo. Srpski građani ih nisu zato poslali tamo, zato da bi ih neko vređao, ponižavao, bacao sakundacima na patos i gazio cipelama. Zato što se desetine građana Kosovske Mitrovice još uvek nalaze u zdravstvenom centru u Mitrovici. Zato ovde nema ni Nenada Rikala, jednog od ministra. Zar u takvoj vladi treba da ostaje? Ono što smo juče videli, to je bio jednostrani potez. Formiranje zajednice srpskih opština nije jednostran potez, to je iznuđen potez. 5 godina smo čekali da nam daju nešto što je naše. Dosta smo čekali, dosta smo imali strpljenja i formirat ćemo samo ono što su oni potpisali, što su oni garantovali da će biti formirano još pre 5 godina, i ukoliko videli smo da oni nisu imali ni volje, ni želje da formiraju zajednicu srpskih opština, i ovo nije jednostran potez. Dakle, uradit ćemo samo ono što nas sleduje po briselskom sporazumu. Pa siguran sam da neće pasti u vodu. Zašto bi se sad vraćali unazad? Zajednica srpskih opština je nešto što je dogovoreno pre 5 godina. I zašto bi padao ceo proces pregovora u vodu? Ne vidim zaista razlog ili nisam razumeo pitanje. Na to pitanje bi možda Priština trebala da da odgovor, a ne mi. Hvala. Tebe prva. Marko, za vas, rekli ste na početku da se nešto dogodilo u petak u Briselu. Neko je nešto rekao i u prištinskoj delegaciji su odreagovali burno. Ako možete nam kažete šta, pretpostavljam, mislite da je to bilo praktično okidaž za jučerašnji događaj, i s tim u vezi, ono što je kolega Seferi pitao, niste baš konkretno odgovorili, da li Beograd ostaje u dijalogu sa Prištinom? Znači, da li se on prekida, zamrzava ili se normalno nastavi? Hvala. Što se tiče ovoga od petka, ja sam to rekao zato što sam dobio informaciju da su ovde pojedini politički predstavnici pričali razne gluposti o tome o čemu i kako razgovarano u petak. Pa sam ja, pošto sam lično bio tamo, hteo da vam ispričam šta se desilo. Dakle, hteo sam da vam ispričam da se jedan od najviših predstavnika Prištine veoma nepristojno ponašao i da mu predsednik Vučić to na najblaži mogući način, da kažem, ne da mu nije dozvolio, nego mu je odbrusio na način da više ništa nije rekao. Pošto sam čuo da su ovde različiti političari o kojima ne želim danas da govorim, jer nije ni vreme ni mesto, pričali gluposti o tom. A što se tiče nastavka dijaloga, ja ću samo da vam ponovim. Ono što ste mogli juče da vidite u Prištini, ono što ste mogli da vidite u Kosovskoj Mitrovici, je stav Prištine i dela međunarodne zajednice prema dijalogu. Ja tu nemam šta da dodam. Izvolite. Jedna i druga strana je delima pokazala šta misli o dijalogu. Ili da budem sasvim precizan, jedna strana delima, a druga strana ne delima. Izvolite dalje. Bojan Anđelić iz Insajdera. Gospodine Đuriću, kako ste ušli na Kosovo? To je jedno pitanje.
A drugo, šta su srpski ministri u kosovskoj vladi uradili da do ovoga ne dođe? Iz kog ste, izvinite, nisam čuo. Dobro. Ušao sam automobilom na Kosovo i Metohiju u skladu sa dokumentima o kojima sam obavestio Prištinu. Znači, i ne samo Prištinu, nego i EULEX, UNMIK, u skladu sa procedurom, sve ostalo. Najava je poslata u petak, dakle više od 70 sati, ponovljena je dva puta pre održavanja samog događaja, dakle u vezi sa tim je situacija potpuno čista i potpuno jasna. Objasnio sam vam, rekao sam vam, a inače za vašu informaciju sa Kosovom i Metohijom, ne znam, poštujem vaš lični stav, ali sa Kosovom i Metohijom nema graničnih prelaza. I ne brinite ništa što se budućnosti dijaloga tiče, ja sam svoj stav rekao, a konačnu odluku naravno doneće predsednik Vučić. Sačekajte malo, sačekajte do večeras pa ćete dobiti odgovor. To je pitanje za ministra. Ministre, izvolite. Najpre ću vam reći da svoju koleginicu Senku pitate kako je ona prošla juče. Kako su vaše kolege novinari, mislim da je to vrlo važno, kako su njih tretirali juče i kako su prema njima postupali. Iako su se i oni legitimisali kao predstavnici medija, to nije bila prepreka za neke da ih tretira na način koji su bili tretirani. Nekoliko dana unazad, neshvatujući odluku koja nije u skladu sa onim što je dogovoreno u Briselu oko posete gospodina Đurića srpskom narodu na Kosovu i Metohiji, sam razgovarao sa svojim kolegama i svi su se nekako, ajde tako kažem, pravili kao da nisu informisani o čemu se zaista tu i zapravo radi. I rekao sam, i to je, o tome postoji i pismeni dokaz, da mi kao srpski članovi vlade, ukoliko je to odluka vlade Kosova, se protivimo takvoj odluci i da ne može takva odluka da se donese bez naše saglasnosti. Dobio sam odgovor da to nije odluka vlade, da to je nečija odluka, i da gospodin Đurić može da poseti Kosovo koliko već na današnji dan, dakle to je bilo za današnji datum, ali nikakvo obrazloženje nisam, dakle, kao član vlade dobio. I pokušaj je bilo više da se sve ovo što se juče dešavalo izbegne, i ono što sam rekao između ostalog i vašoj koleginici u neformalnom razgovoru je da niko od nas ne razume sve ono što je nekome juče možda bio i cilj i tražio samo jednu stvar, a to je da ne čine ništa što će povrediti bilo koga, ugroziti bilo koga, a posebno ne uticati na mir i stabilnost, što je, kao što sam već rekao, jedini interes nas kao Srba na Kosovu i Metohiji. I poslednje pitanje, izvolite. Stevanović, Studio B, pitanje za gospodina Đurića. Šta prema vašem mišljenju predstavlja ovaj brutalni napad i da li ovaj napad na vas kao čoveka koji često predvodi srpsku delegaciju u pregovorima predstavlja i sam napad na proces dijaloga? Hvala. Što se ovog drugog dela vašeg pitanja tiče, nema nikakve sumnje da je tako. Nema nikakve sumnje da onaj ko se tako ponaša o dijalogu ništa dobro ne misli i o nastojanju da se neko rešenje za problem nađe. Zato što takva vrsta ponašanja nikada nije rešenje za problem, već stvaranje dodatnih problema. A što se tiče toga šta ovaj napad predstavlja, za mene nema dileme. Ovo je bio i ovo jeste kontinuirani pokušaj kroz niz incidenata, kroz niz neisprovociranih
napada i situacija sa izmišljenim razlozima pokušaj zauzimanja severa Kosova i Metohije. Kako bi se promenila i demografska, i politička, i svaka druga slika tog dela naše južne pokrajine i kako bi se ostvario šovinistički cilj onih koji žele da Srba na Kosovu i Metohiji ne bude. Za mene je tragično što je očigledno da u tome imaju prećutnu ili eksplicitnu saglasnost dela međunarodne zajednice. Mi ćemo naravno nastaviti našu borbu. Hvala, moj ime i konferencija za medije završena.